Ovako ćemo mi danas, smo mi izmislili neku igru. E, kad se sjeti. To sam bila prije igru, kad sam bio vrlo mal. A i sad sam mal. Ono, mama mi vikala, jedi sine, naravno ćeš, ja nisam jeo, ja bi vidi koliko nisam. Onaj, ja sam tamo na stolu poredao nekih džiđa, vidite. Tak. Sad ćemo podijeliti Jani 10 karti, meni 10, Fatimi 10 i gađamo kartama da vidimo ko će šta srušiti i ko će šta osvojiti. Znači imamo upaljač, imamo lak, imamo muški parfem, imamo aceton, imamo drugi lak, imamo muški dezodorans i Axe. Sad ćemo da vidimo ko je precizan. Iskreno, jedan, mene bolje muški parfem, više 7, 8, 9, 10. Ja ovaj tu igru nikada nije igrao. Nisti. Pa šiva. Ja vam zadnji igrat. Saška, ja vam sve. Ko je prvi? Ti prvi, pa kaže tako. Ja, prvi. Ja nju umijem. Ja, igrojte, bacajte ovako, kao te bacava. Može. A što tak, a nije tak? Može ovako. Bacaj kako što. Sjedniš ovdje i gađaj da vidimo šta ćeš dobiti. Hajde. Hajde, hajde. Hajde, Fatima prvo. Hajde. Hajde da vidimo šta će da osvoji ona, hoće li moći ili neće. Da vidimo šta će. I ofula, ode na balkon, ode kroz balkon. Ništa, oko. O, malo je faula, tu je to. TV, pazi. Dobar. Naj. Uff, malo falo da aceton završi kod Fatime i ništa, Jana izvolite. Oh. Nije novi. Hajde. Dođo. Ej, hajde. Oj, Fatima bolja 300 puta. Onaj, gledao sam na japanskim filmovima ovo. Onaj, vidimo šta ćemo da dobijemo. Uf, odmah puća karta. Lak. Aks. Ništa. Prva igra završena, nastavlja se, znači. Znači... Tako? Što ja uradim i vi uradim? Hajde. Ja dogovoreno. Ja uradim, ti uradiš i ona isto. Tako, hrša. Može. Ruke. Znači, ljudi svjedoci ste. Ne brezo, ti je kupost. E, sad. Znači, pa sad, vidiš ovo. Ajmo, Fatima. A što nije Jana? Pa ide Jana. Oj ti majke. Znači vidi lagano, nema šta. Baš toliko mu na gru. Neću, ja li istram zirni. Aj kako znaš, ne moraš ovako, ovo je baš teško. Možeš ne dobu puknut nosom i ovako je veliko, onda će još biti veći. Znači polavako. Možeš ovako na koljena pa. Ti si ipak ženskoj. Oj Bože, šta me... Ajde, Boga, nije smijanje, ajde. Kako će me... Kako je lakše, ne moraš ako ne smiješ. Ko ja, ja... Smariša su udari se, a prisjeti na... Ja. I važi, zašem te boš tako kako on? Ne znam, ja spakala ljudi. Eto, super, žensko. Ajmo, jedan. Bravo, ajmo, Jana, next! Bože, što da tako je, Jana? Come on, baby, and be my watch girl. Umije, ne umije. Hajde, kako znaš i umiješ. Ajde na koljena. Da, balite te, slušaš, na koljena, konečno, stara, brna žiš.
Samo je vlada jezdio. Pa da, nije to, to. Ne. Ima. Ležimo. Zabiješ noge tu. I idemo. Ponašaj se, nje djeci iz kulture ili šo? Hajde, hajde, Fatima. Ajmo. Da živim, ponav će me. Hajde, hajde, hajde. Dobar, ajmo. Hajde, hajde, bravo. Dobar. To. Dobar. A nisi ustala kojo. Hajde, Jana. Što su njoj sad nefiskultura? Hajde, Roland, rad, red, disciplina. Každi dzień što da radim, radim. Ova treća vježba će vam biti najteža. Sjema. Ajmo, udahni. Bravo. Aha. Uf. Sjema. Hajde. Počekaj, počekaj, будет на поле вручи. Возьму скакалку, будешь прыгать на скакалке. Jel možete ovo uraditi? Ne možemo. Vidi ovako, možeš ovo. Jel možeš? Nijed. Kako ne možeš? Ti normalni? Pa probaj. Da mi je sklep kurat, ali... Jana. Hajde, hajde, Bulan. Ovako sam koljena, vidi. Tu. Ti hoćeš da bi ja ušla tuda? On je još daleko tu. Ja mi ne получится, a smijeha bude polnim polno. Oj, da se zavati ovako bi tu dana i oslabi do večera sa zemt. Kuda? Kak? Vidi ovo. Aha. I ovdje nam sliniš koljena. I sam sam... Čuva! Aj, Fatima. Hajde, bolo. Oj, brzi, brzi. Hajde, bolo. Čekaj, bolo. Kako ću? Kako? Jo. Ne mogu. E, sad. Ne mora sad. Ide čučan. Pa sad. Slušaj, ima temperature, nije? Ne, žal, nisam. Fatima. Hajde, Bola. Jedna noga. Kako? Hajde tu. Kako ću? Čekaj. Obe ruke ispred. Ne mogu, ne. A Jana? Ja to že imam. Hajde, hajde. Nema šanse. Jedna noga. To malo vas mršam. U mija rost nije pozvoljaje za pet. Niste ljudi, maj to bilo, to vidjeli ste onaj. Kako se rade ti vježbe, osnovne vježbe. Mi se vidimo u nekom narednom videu.